kao da nas je Bog pogledao. I želim da vas obavestim da smo pre 3 dana sam dobio informaciju da je pronađen u jednom od najsiromašnijih delova Srbije jedan od 80 najvećih nalazišta zlata, dakle potpuno novo nalazište zlata na teritoriji Srbije, tako da... To nalazište zlata je fantastično, još niko ne zna tačno gde je, sem nas troje u zemlji, dakle... E, ne on je to Selendro, nego civilizacija. A u civilizaciju postoji sistem. A u sistem si ti tato, ti bato i ja. E, red ima da zavisi od naše familije. Još niko ne zna tačno gde je, sem nas troje u zemlji, dakle... Smejali su mi se na zlatno doba. Još niko ne zna tačno gde je, sem nas troje u zemlji, dakle... Kao da nas je Bog pogledao. Ti moje zlato. Vučićevo zlato. Vučićevo zlato.